Ovo je drugi projekat koji Centar socijalni rad realizuje u saradnji sa opštinom i partnerom prekograničnim, to je grad Montana. I to je, kažem, još jedan veliki projekat. Prosto mi volimo da kažemo da je nastavak projekta Baby Boom koji se jako dobro pokazao i koji je imao pozitivne efekte svoga postojanja, tako da i opravda je naravno očekivanje. Tako da je negde prepoznato da smo vrlo kvalitetni u sprovođenju tih IPA projekata i verovatno zbog toga je nastavljen projekat koji je sada koncipiran na sprečavanju demografskog kolapsa u prekograničnom pojasu. Partner je, kažem, grad Montana. Vrednost tog projekta s naše strane je 258.921 evro. Značajan projekat koji ima nekoliko segmenata, koji je počeo naravno sa realizacijom i već uveliko se odvija. Projektne aktivnosti teku onako kako smo i planirali. Tu i tamo ima pomalih zakašnjenja koji jesu dozvoljena, ali znate, kada ne zavisi sve od vas, nego imate tu i, kažem, prekograničnog partnera, pa imate i finansijere i, znači, i lokalnu samoupravu koja sve to odobrava, znači morate da sve to uskladite i, kažem, to su normalna u skladu sa dozvoljenim, kako predviđaju ovi evropski fondovi, zakašnjenja, ali bitno je da projektne aktivnosti teku onako kako su planirane. Projekat je značajan zato što želimo da ovim projektom napravljena je strategija koja će u mnogome doprinuti, znači da prosto grad Pirot vidi šta je sa mladim ljudima, koja su njihova opredeljenja, šta je sa onim mladim ljudima koji se opredeljuju za studije medicine, koliko ih ima, kako će ići dinamika njihovog zapošljavanja i još niz, kažem, aktivnosti koje su predviđene strategijom. Jedan deo projekta se odnosi na kupovinu opreme, značajne opreme za bolnicu, pre svega za odeljenje ginekologije i porodilišta. Kažem, to je negde nastavak i želimo da prosto bolnicu sa ovom opremom osavremenimo, da mlade majke budu potpuno sigurne kada gore odu, da će dobiti vrhunsku i kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. A što se tiče drugog dela projekta, on se odnosi uglavnom na radionice, na razmenu iskustva, na pozicioniranje mladih ljudi. Pre svega, kažem, ta razmena iskustva je jako značajna, tako da u tom, kažem, pograničnom regionu, međugraničnom regionu, i nakon toga će se iskristalisati određena rešenja, određene ideje i možda dati ideje za neki novi i sledeći IPA projekat. Jako je bitno da, kažem, te radionice su jako dobro osmišljene, gde negde mlade ljude usmjeravaju na dalji budući život, šta je ono što ih čeka u životu, šta je ono što predstavlja roditeljstvo, šta je ono što predstavlja zdravstvenu zaštitu i, kažem, to je jedan deo projektnih aktivnosti. Još jedan deo, znači, mladi zdravstveni radnici, njihove pozicije, njihovi položaj i šta dalje. Projekat je, kažem, vrlo dobro koncipiran, dobro je zamišljen, dobro se realizuje, dinamika je odlična. Mi smo za sada zadovoljni, naši partneri u Montani takođe. Mi smo imali konferenciju za štampu u Bugarskoj i koja je, kažem, projekat i tamo jako dobro prihvaćen, vlada veliko interesovanje. Sledeća konferencija će takođe biti onako kako je planirana po projektnim aktivnostima i, kažem, konferencija za štampu i novinski članci koji stalno su prisutni, govore o našem projektu, tu ljudi mogu da saznaju šta mi radimo, kako radimo, koliko radimo, da li je to kvalitetno i prosto da li treba to i nastaviti ovakvu praksu.
Ja mislim da ovi IPA projekti, naročito IPA projekti koje radi Centar socijalni rad, ja su jako bitni pre svega za grad, bitni su za mlade ljude kao krajnje korisnike, znači, projekta, i jako su bitni za Centar socijalni rad, pre svega za pozitivnu afirmaciju centra, te tu mi negde ispitujemo svoje snage koliko možemo pored svih poslova koje imamo, i pre svega želimo da doprinesemo kvalitetu života mladih ljudi. Stalno se susrećemo sa odlivom mozgova, sa odlivom naših mladih, odlaskom naših mladih ljudi koji ovde dobiju određena znanja, koji su inteligentni, pametni, koji bi mnogo toga mogli da pruže i našem gradu i našoj državi. Sve češće je njihov odlazak, a mi to ne želimo. Mi želimo da naše generacije zadržimo ovde, da oni nastave naše puteve, da dobro rade i da kvalitetno rade. I pre svega, još jedna poruka ovog projekta jeste i ta.